Dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je Damljan Knežević. Pomoć Bog, Damljane. Bog ti pomogu, Dejane. Damljane, kako komentarišiš da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić video se sa zapadnim ambasadorima, a nije primio ruskog ambasadora, niti razgovarao ni sa kim iz ruske ambasade? A pre toga bi iskomentarisao celu ovu situaciju koja se desila rano jutros, da je konačno Rusija odgovorila na sve pritiske Zapada i na to njihovo nametanje i približavanje NATO-a na granice Rusije, takođe da novi potencijalni pogrom ruskog stanovništva iz Donjecka i Donbasa i načinila taj korak gde trenutno su definitivno ušli u vraćanje vojske ruske armije na neke svoje vekovne pozicije. Ja prvi nisam neko ko veliča bilo koga, niti prvenstveno mi je moj narod najbitniji, ali Rusi su nam bratski narod, vekovno smo vezani, nikad nismo bili neprijatelji i u ovom trenutku Rusija je najodgovornija zemlja zašto je ovaj bipolarni svet ovakav, da ne mogu više Amerikanci da izigravaju kauboja celom svetu i da nas maltretiraju, tako da sam jako srećan zbog svega ovoga. Sa druge strane, zabrinut sam da se ne desi mrlja koja će nam ostati zapamćena u istoriji srpskog naroda, da na primjer se pominju se te sankcije, uvođenje sankcije Republici Rusiji, Federaciji, Ruskoj Federaciji, i jako sam zabrinut zato što se prvenstveno Aleksandar Vučić danas sastao sa svim tim zapadnim ambasadorima, predstavnicima Klinte, a i ja imam pouzdane informacije da se nije sastao ni sa kim sa ruske strane. Koliko sam čuo da je bio razgovor, da je ruski ambasador tražio sastanak sa državnim vrhom Republike Srbije, ali da nije dobio adekvatan odgovor ili da nije ni odbijen, ali za sada sastanaka nema. Kako ćete reagovati ako slučajno budu uvedene sankcije? Ja lično ne samo da neću ćutati, nego ako su naši preci bili spremni da se žrtvuju i ako smo mi Rusi uvek bili na istoj strani, bili smo na strani pobednika i bili smo uvek na strani pravde, ako ikada moja država bude išla protiv Rusije, ja ću ići protiv te države. I to otvoreno sada govorim, jer mi nismo neprijatelji, nikad nećemo biti neprijatelji. Nažalost, državni vrh je okupiran. Ne zna se da li su više žući ovi od 2012. ili oni od 2000. kada su došli na vlast. Sve vam govori to što kada vidite medije koje kontroliše režim Aleksandra Vučića u poslednje dve godine, oni sve više i više liče na N1. Tu nema mnogo razlike uopšte po tim nekim stavovima svetske ekonomije, politike, društvenog uređenja. Ja ne znam da li su ljudi uopšte svesni da je nama Jelena Milić, ko je zagovornik NATO-a, ambasador u Hrvatskoj, nebitno, znači možemo reći da taj režim sve više i više poslednje pogotovo dve godine od kako je krenula ova pandemija je pustio da uplivaju i da prevagnu na stranu tog režima te neoliberalne grupacije, organizacije i ljudi. Naravno da nisam imao neko pozitivno mišljenje o njima, ni kada su se dičili radikalima, ali to je ono što ja neću prećutati. Moji navrde da je pisao turskom sultanu pismo kada je sultan tražio od srpskih ustanika da krenu na rat sa Rusijom, da će proterati Dahije i ostaviti im najširi oblik autonomije. Tražio 33.000 ratnika ustanika da stanu na tursku stranu protiv Rusije. Odgovor je bio da mi protiv bratske Rusije nećemo vojevati i da više nećemo plaćati danka sultanu. Dočekao je kozaki na Ivankovcu i napali su Turki u borbi za oslobođenje pravoslavnih naroda. Tako da ja sigurno neću to čutke gledati. Evo sad odmah ga kažem, neka čuju svi, pa i Aleksandar Vučić. Onog trenutka, ukoliko se desi da se proglase sankcije Ruskoj Federaciji, pozvaću na skup. Nadam se da će još mnogi ljudi to uraditi. Ne mora to samo Damljan da radi. Pa ako budu pametni i ako nas bude dovoljno, da to ne bude samo skup, nego i demonstracije, se okupimo kod ruske ambasade, prođemo pored Beloruske i uputimo se ka predsjedništvu. To je jako bitno. Zašto?
I ono što smo radili ispred Beloruske ambasade je bilo jako bitno, da je ta poruka otišla u svet, otišla u Belorusiju. Nije ovo stvar sada ni zbog Vladimira Putina, ni Lukašenka, prvo da se, da budemo, da postavimo stvari onako kako treba da postavimo. Ovo treba bude poruka prvenstveno ruskom narodu, da smo mi uz njih i da smo složni. A Rusi su u ovom trenutku složni što se tiče cijele ove situacije, što nisu htjeli da dozvole nov pogrom njihovog stanovništva iz Donjecka i Luganska. Rusi su možda i kasne dugo sa jednom od ovakvih akcija, jer dogovor je bio kada su oni izašli iz Berlina posle pada Sovjetskog saveza, to nije bila vojni, to nije bio vojni poraz, nego politički. Dogovor je bio da NATO se ne približava njihovim granicama. Ali očigledno da se sve radi da se uništi taj bipolarni svet i da oni zavladaju i da eksploatišu sve narode. Iskreno da vam kažem, Sjedinjene Američke Države, kada pogledate, oni su po glavi stanovnika 10 puta zaduženiji nego, na primjer, Republika Srbija. I sad treba neko da opravda ovaj haos oko korone i njima treba i sukobi što dalje od njihove teritorije. Celu Evropu će to uvući u haos. Da ne kažemo koliki deo sveta. Tako da se molim Bogu da se što pre završi ovi sukobi u Ukrajini i da ruska vojska zauzme što pre te pozicije koje je namerila da zauzme. Ali vidim da dobro ide, Bogu hvala. A mi da spremno dočekamo sve to i ove naravne periode, jer i sam Vučić je izjavio ono što sam i ja više puta pričao, da više svet nikad neće biti isti. Pogotovo ne u nekom narednom periodu, a mi neku sramotu ne smemo da dozvolimo takvu i mi kao narod treba da odgovorimo. Jer samim tim da se očekujemo i da se grupišemo i da se nadamo podršci Ruske federacije, pošto ovde očigledno da Zapad diktira sve nasilno, da se nadamo da oni nama pomognu da se mi izborimo za slobodu. Ali prvenstveno da im damo podršku i da ne dozvolimo jedno sramoćenje i da nas bude što više i da ta slika ode u svet. A predsjedništvo, onako jadno i bedno kako je, ne sme da bude u punom sjaju tog dana. Ne samo predsjedništvo, nego bilo koja institucija i oni svi treba budu posrnjeni. Jer mi ako budemo prećutali taj dan, sutradan, taj period, to će biti sramota prema našim precima i prema našoj braći i prema celoj pravoslavnoj veri i cijelom svetu, na kraju kraja, slobodarskom svetu. I za kraj, šta mislite, kakve će imati posljedice održavanje u Rusiji i Ukrajini na pitanje Kosova? Očigledno da se tu otvaraju mnoga pitanja i vidim da je u Tajvanu tenzija, čujem da se danas na Kosovu isto grupisale ROSU jedinice u Kosovu polju, da su radile neku vežbu. Ovih dana takođe sve više i više albanskih terorista, separatista upada i čak i na deo pod kontrolom MUP-a Republike Srbije, da se seče šuma, da maltretiraju naš narod. Očigledno da i oni imaju, znate kako, Sjedinjene Američke Države će sve pustiti niz vodu. I oni, njima treba žarište da bi opravdali krizu. Njima će najlakše biti da dignu i šiptere i mnoge druge naše neprijatelje na Balkanu. Oružja ima ovde, ali pitanje je da će imati ko da ga nosi. Zato kažem da treba budemo saborni i da se složimo već jednom oko nekih pitanja. Kako mi želimo da živimo i u kom svetu želimo da živimo. Evropa propada. I cela ta priča da evropski put nema alternativu. Mi jesmo Evropa. Ali njih će pojesti ova ekonomska kriza koja dolazi, ni mi nećemo nešto puno bolje proći, ali bar za nekoga da se vežemo i ako Bog da budemo spremni i savjesni da vratimo svoje vekovne teritorije. Ali dobro, sad je to neka druga tema, mada ne znam se da će već sutra to biti prva tema kod nas. Sve o svemu, da budemo spremni, po meni organizacije ne treba ni da postoje, ali ima toliko ruskih stranaka, udruženja, kozačkih udruženja, ne vidim da se neko uputio oštre kritike prema režimu toliko koliko bi trebalo da se upute vezano za to ćutanje i za te čak pominjanje sankcija. Ja otvoreno kažem i pozivam sve ostale da taj dan, ako bude sve mirno prošlo u Beogradu, će biti naša večna sramota. A braćo, eto, pozivam na sabornost i na odgovornost. Hvala vam, Damjan, što ste dali izjavu za Srbin Info. Sve najbolje, pozdrav. Svako dobro.